Rado. Došla si nam ovdje u lepom raspoloženju, šta ima novo kod tebe? Gdje god ćemo? Nismo firma! U lepom raspoloženju, jel tako? Vidi se, posveko. I kad nisam ja jesam, mislim. To je neka moja... Zašto crno? Mnogo dame u crnom. Nataša Bekvalac u crnom, Ana Sjević u crnom, Tamara Milutinović, Katarina Grujić. Zašto bre crno? I gdje su te noge? Mi smo navikli to kratko, to sve šta. I ja sam navikla. Moram kaži, ne znam da si pošla. Jel to znači da je Rada ušla u neku ozbiljnu fazu svog života? Ozbiljno je djece. Rado mi bi rekli treća. Jaj, kakva faca. Znači, najgoru si mi faca hvalila 100%. Nešto sam ovako. Kad kažeš da si u ozbiljnoj fazi svog života, da li to znači da, je, da ćeš možda uskoro i da se udaš? Pa, samo mi još to fali. Luda si bez toga, jel? Ja, mislim, jedno sam pričala, čak čini li si i za vašu televiziju, da? Ali ne, za ovu emisiju, nego za Nikole, da moja baka, ona je, mislim, malo ovako zaboravna ponekad. I ono mislim da sam ja već udata, tako da to mi je to, skoro. A jel to znači da si sad, da ćeš postati baš onako ozbiljna poslovna žena, pošto mislim moramo da te gradimo presama novih, eto, malo si nam zagolicala, ali ti brate ženo ne. Imam, evo, baš, pa nemam ja zato što ja tražim nešto što je Reci mi samo, mediji spekulišu da si ti, čas jesi, čas nisi, sa Harisom. Hoćeš li nam ti reći kakav je vaš odnos? Naš odnos? Dobro. Znači, ljubav cveta, jel možemo tako da kažemo? To je bitno, neka je sve kako treba. Sve je dobro, nije dobro, ne bi bila. Jasno. Hvala.